I pozdrav svima ljudi, evo nas u novoj epizodi u Clash Royale-u i danas ćemo da igramo, možda ti pomozi, Clash Royale, da, naravno, kao što sam rekao, da ljudi, ono kad sam napisao mrazim Clash Royale i protivnik je fakt, to sam se samo šalio. Vi ste stvarno mislili da sam ja prestao pa sam dobio i dislike-ove i sve, ali ja u stvari nisam prestao, samo sam napravio pauzu jer me iznervirao, ali inače svi uđete u klan Novi Serbija, tu sam ja napravio i ja sam member, ja sam 5 puta izlazio. Inače ako niste znali, pio sam vodidar tog klana, tako da uđite u klan i mi ćemo danas da probamo da odemo na 1900 trofeja. Vidite moj dek, veoma jak, dobro, i dalje bude kao što vidite, ja sam level 7. Još jedan level i možemo turnire da igramo i onda će biti više klipova Clash Royale. Ja leta i mrzim ovog lika što koristi najgore kartice, što je prošlo? Kartice, mrzim ovog lika što koristi najgore kartice na svijetu. Na svijetu tu, kako je samo malo glup, ali nije toliko, jer sam ja pametan. Ne znam zašto ovako ružno peva, ali takav sam vajva. Ja ljudi, mrzim ovog lika što smara, on nikad nije čuo za tu reč, jer on je samo zna da smara. Je, brate, stvarno smara. Brate. Jeta Serbija. Fuck, man! Oj! Nisi se. Kako bi se ti povao? Brate, možda smara. Doga nema odmah. Jer svi smaraju, ili se kao pre neko kacim pogledira, to nije toliko fe. Ne znam što ću kažem, sigurno nema sad odmah. Ima za odmah za jednog koga, a za dva nema. Samo pametno, gledaš sad hit. Vidimo ljudi koliko sam skinuo. Ne, facecam. Dobro, da vidimo koliko ima. Mogu vidjeti koga pratim. Zola. Zola. Jako smara. Zato što je to mnogo hit. Mislim, muđo. Zola najbolje. Koji crveni muđo, koji... Šta bi mi ima? Brate, pa vidi da si krenuo, budalo. Inferno. Dobro je. Inferno Tower je 3 puta jači. To znam. Ljudi, moramo, ajde ljudi. Idemo. Brže jače bolje. Ljudi, brže jače bolje. Vidite, stavljamo. Živote, samo to imam, kažem. Koliko imam? Mladeni muja. Mladeni muja. Gde ovo da stavim? Evo, nek stoji tu. Ljudi, sve ne sklanjam facecam, molim vas. Hvala. Muđa. Fuck, man, Swift is underground to deliver is my neck. Yellow thunder smile. Haydi.
Smaraju! Mrtav sam. Vratao sam. Stvarno, tako volim kad sam mrtav. Ljudi, nisam trebao toliko reći, poslušajte. Ljudi, pišite mi šta da promenim kod jako. Hello, thunder, smile, friends, to the river is my neck. Hello, thunder, smile, sad ću misliti da ja nemam eliksira za odbranu, opa. A u stvari imam previše eliksira za odbranu. Za odbranu. Za dobit ću copyright. Pa neću ću. Ja! Dobro, 868, dobro, skoro. Ide sada. Još se imati odbije ako se iskarni. Mislim da je to nada. Hello, thunder, smile, friends. The river is my neck. Hello, thunder, smile, friends. The river is my neck. Ne pomeri se. Ajde. Simon. To dobio bar par hitova, ne vas. Ja dobio puno, ali meni na 806 stave. Jao, meni je na 0 taver. Jao, Giant Skeleton. Jao, to bre. Jao, živote. Pukni! Time to try. Neću obrinu. Ne, Giant. Gigant skeleton. Stani. Ho. Žemene. Žijemen. Celu noć. Žijemen. Samo dan ne. Može se. A što svi koristim te? Nemoj da razbiješ. Brate, ovoliko sam bukvalno zaradio. Na 0 sam. Kako sam se vratio na početak. Na početak. Lik je lao sad. Ne zašto sam tu patio. Hog, ti si mi Bog, molim te. Jebim ti. Nema odmjena, ne? Nope. Pa bolje da sam... Daj. Ajde, prekini više da hitoš glupi tamo. Pa ne mogu. Brate, pa ja sam mrtav. Hello, ja moram kad bude bio. Hello, thunder, smile, friend. To the river is mine. Ne znam šta sam se napalio. Hello, thunder, smile, friend, pass money.
tako, sad sam ga bar lepo postavio. Valjda sam ga lepo postavio. Dobro sam ga postavio. Hello, thunder, my friend. To the river is my neck. Hello, thunder, my friend. To the river is my neck. Is your neck, is your neck. Easy, is your neck. Easy, your. Tako. Da sigurno odmah. Ne. Untouchable, untouchable, untouchable. Inferno Tower. Inferno Tower. Tower. Inferno Tower. Skarbe mi nije nikako nešto. Skarbe. Pa šalji ga! Real life, real life! Fuck! Fuck! Die! Daj, ušla mi glavom, lupio, super! Ljudi, dobio sam potres mozga. Hajmo ljudi sad da krenemo par mjesta. Još ovaj battle ja ću vidjeti da ide. On your fucking fuck. Nikad neću ući u sir. Ne znam kako je na prošlom kantu uslalo da uđem da uđem. Pa daj više. Nema. Ma imaš ze, pa nemaš Scar Milu, jel da? Sad će mi ono više skinuti nego što sam ja njemu skinuo, jel da? Ne, ja sam njemu više skinuo. Ja sam njemu više skinuo. 48, 132, 660, ovo je, mislim da nije to. Lik je level 8! Ne, kada je bitno, ja sam nekada razdurio level 9. Brate, 5, 6. Ja imam Valkyr, što sam debil? Op. O, ko bi rekao? Opa, pa ko bi rekao? Mašalo, ko bi rekao? Što se odmah predalo? Vidi, ovo lik se predalo. To je super. Kraj. Giant Skeleton! Ljudi, ovdje ćemo da završimo klip i poj.